Četvrta knjiga Mojsijeva, glava 28. Još reče gospod Mojsiju govoreći, zapovedi sinovima i Izraeljevim i reci im, prinose moje hleb moj, žrtve što mi se sažižu za ugodni miris, pazite da mi prinosite na vrijeme. Reci im dakle, ovo je žrtva ognjena što ćete prinositi gospodu, dva jagnjeta od godine zdrava, svaki dan na žrtvu paljenicu bez prestanka. Jedno jagnje prinesi ujutro, a drugo jagnje prinesi uveče. I desetinu efe beloga brašna za dar, smešana s četvrtinom ina čistoga ulja. To je žrtva paljenica svagdašnja, koja bi prinesena na gori sinajskoj za miris ugodni, žrtva ognjena gospodu. I naliv njezin da bude četvrt ina na svako jagnje. U svetinji prinosi naliv dobra pića gospodu. A drugo jagnje prinesi uveče, dar kao ujutro i naliv njegov prinesi za žrtvu ognjenu za ugodni miris gospodu. A u subotu dva jagnjeta od godine zdrava i dve desetine beloga brašna smešana suljem za dar s nalivom njegovim. To je subotna žrtva paljenica svake subote, osim svakdašnje žrtve paljenice i naliva njezina. I u početak meseca svojih prinosite gospodu žrtvu paljenicu, po dva teleta i jednoga ovna, i sedam jaganjaca od godine zdravih. I tri desetine beloga brašna pomešana suljem za dar na svako tele. I dve desetine beloga brašna pomešana suljem za dar na ovna. I po jednu desetinu beloga brašna pomešana suljem za dar na svako jagnje. To je žrtva paljenica na ugodni miris. Žrtva ognjena na gospodu. A naliv njihov da bude vina po ina na tele. Trećina ina na ovna i četvrt ina na jagnje. To je žrtva paljenica u početak meseca svakoga meseca u godini. I jarca jednoga za greh, osim svakdašnje žrtve paljenice, prinosite gospodu s nalivom njegovim. A prvoga meseca, četrnaesti dan, da je pasha gospodu. A petnaesti dan toga meseca, praznik, sedam dana, jedite presne hlebove. Prvi dan neka je sabor sveti, nikakoga posla ropskoga ne radite nego prinesite gospodu žrtvu paljenicu, dva teleta i jednoga ovna i sedam jaganjaca od godine, sve da vam je zdravo. A dar uz njih, beloga brašna pomešana s uljem, tri desetine uza svako tele i dve desetine uz ovna prinesite. Po jednu desetinu prinesite uza svako jagnje od onih sedam jaganjaca i jednoga jarca za greh radi očišćenja vašega. To prinesite osim jutarnje žrtve paljenice koja je žrtva svakdašnja. Tako prinosite svaki dan za onih sedam dana da bude jelo, žrtva ognjena na ugodni mir iz gospodu. Osim svakdašnje žrtve paljenice i njezina naliva prinosite. I sedmi dan da imate sveti sabor, posla ropskoga nijednoga ne radite. I na dan prvina kad prinosite nov dar gospodu, posle svojih nedelja da imate sabor sveti, nijednoga posla ropskoga ne radite, nego prinosite žrtvu paljenicu za ugodni miris gospodu, dva teleta, jednoga ovna, sedam jaganjaca od godine, i dar uz njih, beloga brašna pomešana s uljem po tri desetine uz tele, dve desetine uz ovna, po jednu desetinu uza svako jagnje od onih sedam jaganjaca, Jednoga jarca radi očišćenja vašega, prinesite to osim svakdašnje žrtve paljenice i dara njezina, a sve neka vam je zdravo s nalivom svojim.